Republički hidrometeorološki zavod izdao je narančasti meteo alarm usled nevremena sa jakom kišom, grmljavinom i ponegde gradom koji su zabeleženi danas prepodne u Beogradu, Južnom Banatu, severu Šumadije i Pomoravlju. U Sremu su zabeleženi kratkotrajni pljuskovi u više navrata, dok se za vikend najavljuje sveže vreme, ali suvo. Promena potrajeće do uveče, negdje tamo do kasnije uveče. Već negde posle ponoći počet će razvedravanje, znači kiša će da prestane, a sutra, preko sutra, maksimalna temperatura negde oko 22-23 stepena uz pretežno sunčano vreme, znači suvo, nešto malo oblaka, ali ne bi trebalo ništa da pada i bilo bi vetrovito, mada bi vetar već posustao sutra, tako da... Da kažem, jedno svežije varijanta vremena, ali suvo vreme. Upozorenje koje je Hidrometeorološki zavod označilo kao značajnu promjenu vremena na području Srbije, pored veće količine kiše, kratkotrajne pojave sugradice i grada, podrazumeva i temperature ispod proseka u većini mesta od 18 do 23 stepena.